U akciju snižavanja cena za 20 grupa proizvoda pod nazivom Bolja cena uključeno je više od 2.500 maloprodajnih objekata širom Srbije. Interesovanje kako građana, tako i trgovinskih lanaca je, kako kažu nadležni, neverovatno. Cilj akcije je, navodi se, da građani mogu da kupe više. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus, vaš i moj gost, ministar unutrašnje i spoljne trgovine, Tomislav Momirović. Gospodine ministre, dobar dan i vama dobrodošli. Dobar dan. Pre nego što pređemo na temu iz najave, još jedna tema okupira danas pažnju javnosti, a to je nastavak razgovora Beograda i Prištine na najvišem nivou. Srbija je, kako rekao predsednik Vučić, još jednom pokazala odgovornost i konstruktivnost. Beograd je naime prihvatio kompromisni predlog Evropske unije, a Priština nije, što je potvrdio Josep Borelj. Kako gledate na današnja dešavanja u Briselu? Pa, ništa novo, nije to od juče. Naš prioritet je da sačuvamo mir kako bi mogli da obezbedimo ovaj ekonomski rast koji postoji prethodnih 7-8 godina. Ali, sa druge strane, mi zaista nemamo partnere. Mi nemamo ljude koji budućnost vide na isti način. Mi imamo na čelu privremenih institucija u Prištini jednog fundamentalistu i njegovo mesto objektivno nije u Briselu. Njegovo mesto, to sam više puta rekao, je u Guantanamo. Jednostavno, to nije čovek s kojim je moguće postići bilo kakav kompromis. On pokušava da naše zajedničke zapadne partnere gurne u prvi plan na osnovu neke prošlosti i naših loših iskustva iz prošlosti zajedničkih da suprotstavi zapad nama. Mi to uspevamo da izbegnemo. I šta da vam kažem, borit ćemo se. Prethodnih godinu dana mi smo živeli u okolnostima kada je on želeo da protera naš narod. Tu nema nikakve sumnje. To je svima danas jasno. Nizom incidenata koje je isprovocirao, imao je samo jedan cilj, da protera naše ljude. Podsjetio bih ljude, sedmoro Srba je ranjeno u prethodnih 6 meseci. Broj incidenata je neverovatno porastao. To je nezabeleženo 99. godine. Mi smo jednom spametom... Od juna ih ima više, samo više od 20, ako se ne varam. Tako, ja ne znam konkretne podatke, ali znam da je na godišnjem nivou broj incidenata je duplo veći nego u najgoroj godini posle 99. godine. Mi smo jednom pametnom politikom koju vodi predsednik Republike i čvrstom podrškom naroda na Kosovu, to moram da istakne, uspeli da nekako se provučemo i da izbegnemo eskalaciju. Koliko dugo ćemo uspeti, ja ne znam. Jednostavno, ovo postaje sve više pitanje za ljude u Briselu. Oni su ti koji moraju jasno da kažu i ne smeju više da tolerišu jednog ekstremistu. Zar nije bilo dovoljno tim ljudima kada je on u Tetovu pre mesec dana promenio ime jedne herojske jedinice iz prošlosti, jedne makedonske brigade iz Drugog svetskog rata i stavio ime Adema Demaće? Adem Demaći je čovjek koji je proveo više od 30 godina u zatvorima bivše Jugoslavije, samo iz jednog razloga. Jer je bio ekstremista, jer je želeo da otcepi Kosovo i on je njegov sledbenik i učenik. On je taj čovjek koji je potekao iz jednog marksističkog šinjela, koji je prigrabio fundamentalizam i sad želi da započne rat na Balkanu. Mi to nećemo dozvoliti, ali vreme je da i zapadni partneri izoluju tog ekstremistu i da omoguće jedan kompromis, jedan realan kompromis na Balkanu. Predsednik je upozorio, rekao je zapravo da posle današnjih razgovora još više strahuje za položaj srpskog naroda na Kosovo i Metohiji. Dakle, vidjet ćemo šta budućnost nosi. Nema tome šta da se doda. To su ozbiljne reči. Zato mi nisam postavio pitanje, jer to je dovoljno samo po sebi. To nisu prijatne reči, ali tako je kako je, nosit ćemo se zajednički s našim narodom. A evo još jedno pitanje vezano za Kosovo i Metohiju, pa ćemo preći na A iz vašeg resora. Dakle, šta se dešava sa blokadom srpske robe na teritoriji Kosova i Metohije? Znate li možda, je li to bila jedna od tema današnjeg razgovora? To je jedna posebna priča. Ako mi dozvolite, politički razgovori su jedan paket problema. I mi imamo sa albanskim predstavnicima dugi niz godina veći broj političkih nesporazuma, ali poslovni odnosi, trgovina, uticanje na biznis zajednicu nikada nije bilo predmet razgovora. Mi posljednjih godinu dana imamo nešto što potpuno odudara od evropske politike i prakse. Mi imamo zabranu srpskim kompanijama da trguju na Kosovu. To je nečuveno. Tim potezima Albin Kurti kida veze koje postoje između Srba i Albanaca ne decenijima, vekovima. Čak i u vreme rata srpske i albanske kompanije su trgovale. Srpski trgovci su spašavali albanski su spašavali Srbe. To je jednostavno jedna veza koja je nadnacionalna, koja je čvrsta. I ta veza treba da bude osnovom da gradimo naše odnose.
Mi po prvi put sad imamo prekinute te veze. To je jako opasno. Jednostavno, to je nešto sa čime se nismo ranije suočavali. Ja sam pisao Evropskoj komisiji. Oni su, naravno, sudili to, podržali su nas, ali ništa se nije desilo na terenu. Ja sam pisao svim ministrima trgovine, informisao ih, upozorio šta se dešava. Neki su odgovorili, neki nisu. Naravno i ministrima iz Sjedinjenih Američkih Država i iz Velike Britanije. Ništa se nije promenilo. Ja moram da kažem da i u albanskoj zajednici postoji veći broj uspešnih privatnika i privrednika. Ima ljudi koji investiraju u unutrašnjosti Srbije i to je dobro. Mi želimo da se te veze razvijaju. To je u interesu i albanskog i srpskog naroda. I evo, ne znam šta bih rekao. Zaista, mi imamo čoveka koji se opasno igra bezbednošću u regionu, koji ugrožava regionalni mir i koji na kraju krajeva uništava ekonomsku perspektivu pre svega albanskog naroda, ali onda naravno i srpskog naroda. Ovde naravno se ne dotičem tog problema koji se odnosi na pritiske na Srbe. Mislim, mi imamo ugrožavanje snabdevanja ne samo osnovnim životnim namirnicama, nego lekovima. Jasno. Pa onda hlebom i tako dalje. Mislim, problem su vam rekli, su pokušali da utiču na njega ili ste dobili samo deklarativni odgovor u pravu ste? Pa oni nas uveravaju da oni podržavaju nas oko ove teme, da oni osuđuju to, da oni jednostavno njemu govore da mora da se prilagodi evropskim principima, evropskim pravilima. To je slobodan protok ljudi i roba, pre svega. Ali na terenu se ništa ne dešava. Na terenu se ništa ne dešava. Naše kompanije, samo zato što su srpske kompanije, ne mogu da trguju. Ne čak ni samo srpske, nego i međunarodne kompanije. Pazite, jedna Coca-Cola, jedan svetski brend, možda i broj jedan, ne može da trguje na teritoriji Kosova i Metohije. Pa to je nečuveno. A kako to tumačite, evo samo kratko, kako to tumačite? Dakle, nedovoljnim pritiskom ili nečim drugim? Ne bih želeo sebi da dam za pravo da dajem taj nivo političkih kvalifikacija. Ovo su ozbiljne stvari, ali ono na šta moram da konstatujem, da je to uništavanje ekonomske stabilnosti, da je to uništavanje ekonomske perspektive, da mi imamo posla s jednim fundamentalistom, s jednim čovjekom koji ne vidi svoju budućnost, svog naroda u Evropi, s jednim fundamentalistom klasičnim, čije je mesto u Guantanamu. Možda je to grubo, ali problemi koji on izaziva su zaista opasni. Zaista opasni. On rizikuje regionalni mir. Ja se nadam da će ljudi u Briselu, da će ljudi u Sjedinjenim Američkim Državama shvatiti s kakvim čovekom imamo posla. Ako već nisu. Idemo sada na našu centralnu temu. Prošlo je... Ako jesu, neka reaguju. Ne znam da, da, to. Upravo tako. Dakle, prošao je prvi dan i, kako bih rekao, drugo jutro od početka akcije Bolja cena. Šta kažu podaci, kako je interesovanje građana? Tako je. Danas je praktično počela akcija. Ovo je zaista jedna ambiciozna akcija. Meni je drago da smo na teritoriji cele države, u više od 2.500 maloprodajnih objekata, uspeli u jednom danu, u jednom jutru, da obezbedimo sve ove namirnice po nižim cenama, boljim cenama, najboljim cenama u Evropi za naše građane. To nije bilo lako. Nije bio lak ni proces pregovora sa našim partnerima iz privrede, iz trgovine i proizvođačima. Ja im se naravno zahvaljujem, pokazali su jednu širinu. Ali logistički je bilo jako komplikovano ovo sve odraditi. Mi smo uspeli. Naravno, kad pričate o 2.500 objekata na teritoriji cele države, ima tu svakakih primera, ali suština je da smo akciju ofanzivno i efikasno započeli. Iskustvo je takvo da je u prvih nekoliko sati praktično nestalo svih proizvoda. U roku od pola sata, sat, trgovci su nabavili novu količinu, plasirali. E da, postoje građani koji kažu da u nekim trgovinama, nekim prodavnicama nisu bili dostupni artikli. Pazite, apsolutno, znači građani su navalili na te proizvode, svi su pokupovani, u roku od sat vremena su došle nove isporuke. Ako mi dozvolite, mi smo imali u velikom broju maloprodajnih lanaca situaciju da su svi šamponi za odrasle, sve kupke jednostavno rasprodate. Vi morate logistički da dovezete, znači ne možete iste sekunde, ovaj prvi dan akcije, vi morate da formirate neko iskustvo. U roku od pola sata do sat vremena svi maloprodajni objekti su bili ponovno snabdeveni i to je jako važno. Akcija logistički perfektno funkcioniše. Naravno, pričamo o 2.500 objekata, ja ne mogu da kažem da je u svakom objektu tako, iskustva različitih na terenu je bilo, zaista molim za razumevanje ako imamo
u pojedinim objektima iskustva koja odudaraju od ovoga, ali suštine akcije funkcioniše odlično. Uspeli smo za ove proizvode koji nisu osnovne životne namirnice. Mi pričamo i o rogurtu, o mleku, o krompiru, pričamo o testeninama, pričamo o pilećem mesu. Ako mogu samo da napravim jedno iskustvo koje sam ja danas video iz jednog maloprodajnog objekta, pileće meso, pila jedno je 300 dinara, tačnije 299 dinara, hleb Sava je 54 dinara. Kada dodate i krompir, vi imate perfektan ručak za oko 400 dinara. To smo uspeli da obezbedimo za naše građane zajedničkim naporom, i trgovci, i proizvođači. Ja mislim da je to jako važna stvar. Pričamo o hrani. Pričamo o hrani za bebe, šamponu i kupki za bebe. Pričamo i o pelenama, o šamponu i kupki za odrasle, deterđent za pranje veša i deterđent za pranje sudova. Znači, nisu ovo osnovne životne namirnice. Ovo su ključne namirnice za svako domaćinstvo. Vodili smo, naravno, računa i o bebama u sklopu naše politike da stimulišemo natalitet. Nismo želeli i to da ispustimo, iako u prvom trenutku ljudi se pitali, valjda je to ipak pitanje za slobodu tržišta, kako će se formirati cene. Mi smo zamolili ljude, ajmo da budemo malo odgovorni. Ajmo malo da budemo odgovorni pre svega prema budućnosti, prema majkama, prema očevima. Ajmo da njima pokažemo razumevanje da država, da vi, svi smo mi na neki način država, da pokazujemo podršku za mlade majke i za mlade očeve. Ajde ovako da budemo... Izvinjam se ako sam se zapričao, ali ovo je nešto čemu sam 100% posvećen poslednjih nedelja, možda i mesec dana. Zaista, jako dugo radimo na ovom projektu. Jako mnogo energije smo uložili da sve učesnike u ovom ekonomskom lancu dovedemo za sto. A kako je tekla komunikacija sa trgovinskim lancima? Dakle, jesu li prepoznali kako su se ponašali važnost ovoga za građane, pa možda i negde na uštrb svog interesa? Znate kako, ključna je naša odluka da moraju svi. Nismo želeli da komuniciramo, hoće neki, neki neće, onda mi kažemo imate ovde akciju, imate tamo. Ne, svi. Morate svi da budete deo ovoga. I ajmo da pregovaramo. Ajmo da vidimo kako mi da obezbedimo ovo, uvažavajući vaše ekonomske interese. Imajte na umu. Ovo je otvorena privreda, tržišna ekonomija. Ti ljudi su investirali stotine miliona evra. Jedna kompanija skoro milijardu. Zapošljavaju desetine hiljada ljudi. Izmiruju svoje obaveze u danu. Nikad ne kasne. Moramo i njihove interese da uvažimo. Kako da mi to sprovedemo? Oni će se odreći dela zarade i odrekli su se. Proizvođači će se odreći dela zarade, neki cele. Obezbedit ćemo za građane jedan paket kvalitetan da može da im ojača standard. Da mogu više da kupe za svoje teško zarađene plate, da penzioneri mogu za svoje teško zarađene penzije da kupe nešto. Iako, budimo do kraja pošteni, mi imamo jedno vanredno povećanje penzija 1. oktobra od 5%. Mi imamo 1. januara redovno povećanje penzija od skoro 15%, 14,6%. U kumulativu, kad se saberu ta dva povećanja, to je više od 20% povećanja. I plus, imamo jednokratnu pomoć od 20.000 dinara u krajem novembra, što je praktično 13. penzija. Ja mislim da su to zaista fantastične vesti i vi imate okolnost da imamo realno smanjenje cena ovih namirnica i proizvoda, znači pričamo o smanjenju do 40%, i imate povećanja penzija i plata. Ja mislim da smo jasno pokazali da mislimo na naše ljude, da smo svesni vremena u kojem živimo i mislim da ljudi u prodavnicama mogu da vide rezultat. I bit će toga još. I bit će još, proširit ćemo paket artikala. Da, pitaću vas nešto kasnije, ali me zanima, apropo prethodnog pitanja, postoji bojazan da bi neko možda mogao da dođe na ideju da pojeftinjenje nekih amortizuje ili, kako da kažem, nadoknadi poskupljenjem nekih drugih proizvoda. Dakle, koliko su... Ta bojazan je opravdana ako smo svesni da živimo u tržišnoj ekonomiji. Mi smo koncipirali ovu akciju u komunikaciji sa našim partnerima, zajedničkim naporima, na način da to izbegnemo, da se to ne desi. U svakoj ekonomiji, ako vi naterate nekog da smanji cenu, on će povećati druge. Često u praksi on će povećati nekoliko njih da bi još dodatno zaradio. Budimo realni. Privatni sektor uvek želi da maksimizira svoj profit, nemojmo da se pravimo naivni. To je tržišna ekonomija. Taj princip je pobedio 1989. kad je pao Berlinski zid. To jedino funkcioniše. Ali u vanrednim okolnostima, kad imate rat na istoku Evrope, kad imate veliku inflaciju, kad imate veliku energetsku krizu, vi morate da mislite na svoj narod iz ugla vlade, na građane i narod iz ugla kompanija
na svoje kupce i zajednički smo postavili takvu situaciju. Ja sam čovjek iz privatnog sektora, ja ih razumem. Ja rekao, ljudi, kad pravimo dogovor, nemojmo da pravimo dogovor da vi povećate sve druge cene i da kompenzujete to tako. Budimo fair. Ajmo u startu da to izbegnemo. Ajmo u startu. Napravit ćemo još goru situaciju. Najgora stvar je kod ovakvih akcija da izgube kredibilitet. Da ljudi kažu pa vi nas varate. Nisu ljudi glupi. Nisu ljudi glupi. Ljudi znaju da vrednuju svoj novac. Ljudi znaju koliko šta vredi. Ja mislim da ćemo mi to uspeti da izbegnemo, jer smo tako postavili stvari, ne zato što su oni dobri pa ne žele ili zato što i mi ne damo, nego zato što smo koncipirali na način da oni budu u roku koju smo uspeli da predvidimo zadovoljeni u svojim interesima. Ajde sada ovo što ste malo pre spomenuli. Dakle, sledeće nedelje, kako je najavljeno i predsednik je i danas, čini mi se, to spomenuo, biće sniženo, on reče, od 10 do 15 novih proizvoda. Borimo se, radimo, zaista nije trenutak da više o tome kažem, jer ne bi bilo fair. Mi ništa nismo pričali dok nismo postigli dogovor. Znate, nekad pregovarački proces može da bude mučan, ali ako se dogovorite, fair je. Zahvaliti se, reći napravili smo posao, svi treba da budemo zadovoljni. U procesu smo pregovora, predsednik vrši, verujte mi, i na mene još veći pritisak nego na sve da se proširi taj paket. Radimo na tome, opet kažem, mi moramo da napravimo taj i svaki drugi dogovor na način da bude održiv. Na način da ne izazove destabilnost kod drugih proizvoda. Nije dobro da mi nabravimo jedan širok paket proizvoda da njih nema na rafovima. Ne znam da li me razumete. To smo videli 90-ih, to smo videli 80-ih. Vi kažete, bit će cene neke toliko i toliko, ali toga nema. Znate, ne možete vi da terate nekog da posluje u minusu. To nije realno. To nije tržišna ekonomija. To je opasan populizam. Tako da pažljivo, naravno, intenzivno i pažljivo pravimo novi paket. Jasno, to nisu samo trgovci u pitanju su i proizvođači. Dakle, to je kompletan lanac. Tako je, to je jedan lanac koji je povezan, koji utiče na sve. Na kraju krajeva, u pitanju su zaposleni kod svih tih ljudi, u pitanju su poreske obaveze koje oni redovno izmiruju. Gledajte, ako sam da kažem, jedan od tih trgovaca je vlasnik Deleze, nije sad ni bitno, on je drugi najveći poslodavac privatni u ovoj zemlji. Zapošljava 13.000 ljudi. Mislim, vi morate to da uvažite. Nisu oni suština. Suština je interes građana, naravno. Ali vi ne možete da se igrate populističkim metodama i da pričate kako ćete nešto da rešite, jer napravit ćete samo problem svojim građanima. A mi smo zaista posvećeni radu u narodnom interesu i mislim da smo to dokazali u prethodnih 10 godina. To je suština politike Aleksandra Vučića. Da vodimo računa o svakom čoveku, da mislimo na narod. Samo tako možemo da napravimo ove rezultate, a to je da je nama nezaposlenost oko 9%, da više nije problem naći posao. Budimo pošteni. Da je prosečna plata veća od 700 evra, da ide preko 800 evra u narednih nekoliko meseci. To smo mi postigli. Pazite, to su uspesi o kojima nismo mogli ni da sanjamo, ali zaista ni da sanjamo. Da li se iko danas seća? Ja često pitam ljude kad krenu da komentarišu da je 2012. godine stopa nezaposlenosti bila 28,5%. Pa evo, ja ću da vam odgovorim možda na to pitanje, ako mene lično baš ne pitate, ali teško da se neko toga seća. I to zaista jeste tako, zato što su godine za nama ove skorašnje učinile tako nešto. Ali ajde da se vratimo na ovo temu. Ne bih sedeo ovde da vas ne pitam, možemo li bar jedan naziv nekog proizvoda da znamo, evo ovako. Biće povrće. Aha, lepo. Biće ono što je nama u glavi, da to budu proizvodi koje konzumira najveći broj naših građana, a ne ljudi koji se iščuđavaju kada neko jede parizer. Ja ne mogu da verujem šta mi gledam na televiziji. Ja imam malu decu, pa moja deca jedu, pa ako ne svaki dan, jednom u 3 dana parizer. Oni obožavaju parizer. Ko ne voli parizer? Svako voli parizer. Pa svi smo mi odrasli na toj namirnici. Ja stvarno ne mogu da shvatim o čemu se ovde radi. Kako to komentariš? Reče premijerka Ana Brnabić, čini mi se, upotrebila je konstrukciju sveopšti napad na parizer. Ako se ne varam, tako nekako je. Pa ja mislim da mi imamo posla sa jednom odrođenom, nazovi političkom elitom, koja uopšte ne razume koliko njih narod neće.
i ne razume i ovaj svoj narod. Oni se kreću u nekim svojim krugovima. Društvene mreže su dovele do toga da oni mogu da se osjećaju konformno samo u tim svojim krugovima i kad se desi nešto kao što je ovo realno veliko povećanje parizera kojim se svaki čovek raduje, kad se desi ovakav trijumf košarkaša, kada se svaki čovek u ovoj zemlji raduje tome, oni pokazuju jedan prezir, oni pokazuju jednu distancu, misle da time pokazuju širinu, a pokazuju stvari koliko su mali. Ja sam ponosan na doček košarkaša kakav je bio pre neki dan ispred Skupštine grada. Ponosan sam na to što naši ljudi mogu da parizer kupe mnogo jeftinije od danas. Ponosan sam na to što smo obezbedili sve ove namirnice, počeo od jogurta, mleka, pa tak da ne nabrajam dalje. Naravno, najponosili na hranu za bebe i sam ima malo dete i znam koliko je to važno. I nastavit ćemo da radimo u interesu naših građana, ali ajde, dozvolite mi da kažem, bit će povrće. Dobro. Dobro, juče ste lično, evo, ajde nastavimo tu priču i lično zajedno s predsjednikom Vučićem i ministrom Sinišom Malim probali taj isti parizer o kojem se danima govori negativno. Pitali su se da li Vučić jede parizer, a isto pitanje postavljeno je opet, dakle je na neki način umešana i njegova porodica, isto pitanje je postavljeno i supruzi Tamari. Pa kritike opozicije posle odgledanog snimka su da Vučić nije ni jeo taj sendvič, a onda Siniša Mali danas rekao da je pojeo i njegov deo. Pa evo, da čujemo i od vas, da li je Vučić nije ili jeste pojeo sendvič i prosto jeste li vi zadovoljni kako ste sami napravili i kako izgleda taj sendvič? Prvo, ako mi dozvolite, napad na suprugu predsjednika je jedna velika sramota. Supruga predsjednika je institucija. A ona nije deo političkog života u smislu da vi nju napadate. Mislim, to je ispod svakog nivoa, ali pokazuje jednu matricu koju su se ti krugovi ljudi specijalizovali da napadaju porodicu, da udaraju nisko. Pogledajte moje društvene mreže. Vidjet ćete salve, pretnje, uvreda i sl. Jednostavno, to je jedna politička nemoć, to je jedna velika frustracija, a ona počiva iz velikih rezultata. Znači, velikih rezultata ovih ekonomskih o kojim smo pričali, na kraju krajeva i političkih. I ovo u Briselu, ova nemoć Albina Kurtija pokazuje da Srbija više nije ista zemlja. Znate, zaboravili smo kad je proglašena nezavisnost Kosova, kad su formirane oružane snage Kosova, kada je i šta je bilo 2001. godine kad su oni preuzeli vlast. Na Kosovu je postojao samo UNMIK i KFOR. Za 12 godina njihove vlasti su formirane praktično sve institucije. Od 2012. ni jedna nova država nije priznala Kosovo, a otpriznalo je 27 ili 28. I naravno su ti ljudi frustrirani. Što se tiče samog obroka, doručka, pa mislim, neverovatno. Eto, predsjednik je, da bi njima učinio, da bi izašao njima u susret, pozvao nas da doručkujemo taj parizer, ako mi verujete. To je meni bio prvi, evo, do danas i unazad nekoliko dana, prvi jedan ozbiljan obrok da sam se evo jeo. Sjeli smo, pojeli pola hleba, 500 grama parizera, nas trojica, popili jogurt i po od litarski, sve akcije, sve proizvodi po akcijskim, nižim, boljim cenama i mislim da ih to nije bilo dovoljno. A otišli su korak dalje s napadom na suprugu predsjednika, što je zaista ispod svakog nivoa, ali sećamo se i pretnje upućene njegovoj deci, tako da trošiti reči na to, jednostavno ne znam kako bih to nazvao. Svi oni imaju porodice. Mi smo deo političkog folklora. Treba da pokažemo neki ipak nivo, ako je to ikako moguće. Ajde da se sad, evo, pred kraj smo emisije, pa da se vratimo na centralnu temu. Ajde ovako, dakle, ova akcija će trajati, kako beše, do kraja godine, je li tako? Tako je, ona je danas započela, trajeće do kraja godine. Još jednom kažem, vidjet ćemo. Širit će se paket proizvoda. Nijedna akcija naša neće ugroziti ekonomsku, da tako kažem, mikrostabilnost tih privrednih društava, jer to nama nije cilj. Nije nam cilj da imamo proizvode kojih nema na rafovima. To smo prošli, ja se toga dobro sećam, iako sam bio mlad. Imate nešto što je jeftino, toga realno nema. Tako da moramo da napravimo akciju koja je održiva. Videli ste da je posle naše akcije ceo region ustao i pokušava da uradi slično. Ja bi lično voleo, nisam zavidan, imponuje mi to i voleo bi da oni uspeju i da postignu uspeh. Nećemo se zaustaviti u borbi za
bolju budućnost naših građana, za rast ekonomskog standarda. Dosta pričamo o ovome, a nekako zaboravljamo da plate i penzije značajno rastu, da penzioneri dobijaju ekstra pomoć, odnosno 13. penziju, ja bar to tako vidim kao neko iz privatnog sektora, od 20.000 dinara krajem decembra. A inflacija je zauzdana, dakle, ako se... Inflacija mi imamo već treći mesec, tačnije četvrti mesec, ali treći osetniji pad inflacije, ona je u avgustu bila 11,5%, idemo ka 8%, da budem potpuno pošten. U zapadnim zemljama opet imamo blagi rast inflacije, nafta ne zaustavlja se i dalje raste. Vidjet ćemo šta će biti, ni prethodne godine nas nisu mazile, pa smo uspeli da nađemo najbolje rešenja, da dovedemo fabrike, da izgradimo puteve. Ako mi dozvolite još samo kratko, bio sam u Crnoj Gori prvi ministar posle ne znam koliko godina u poseti. Znate s koliko ponosa sam ja pričao o našim infrastrukturnim projektima, šta je sve izgrađeno u prethodnim godinama. To nisu vizije, to nisu političke obećanja, to je realnost. Ove fabrike koje postoje po celoj zemlji, to nije neko političko obećanje, to je realnost koja se dešava prethodnih godina maltene svaki dan. Ti ljudi koji rade u tim fabrikama, to je realno poboljšanje života tih svih ljudi. Jedna nova perspektiva, jedna reindustrializacija naše zemlje kakva nije viđena, ajde kažemo od 60-ih, mada je tada bio u nekim drugim okolnostima. Ja mislim da će istorija ovo vreme, kad analizira naše ekonomske uspehe, a boga mi političke, suditi i pisati velikim slovima. Zaključak, dakle, građani ne moraju da brinu i hrle u prodavnice, proizvoda sa sniženom cenom će biti, dakle, neće biti nestašica. Zaključak, nemojte da kupujete gomile proizvoda, time stvarate probleme za ovu akciju. Određeni ljudi, nemojte da kupujete, da preprodajete na sekundarnom tržištu ove proizvode, to nećemo dozvoliti. Ovo smo napravili da bi naši građani mogli da uživaju benefite ove akcije i nižih cena, a za sve druge stvari, za sve druge ljude koji pokušavaju da zloupotrebe, ne savjetujem im to. Dobro. Gospodine ministre, stigli smo evo do kraja. Hvala vam što ste odvojili vreme za gostovanje. Hvala vama. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz B92. Prijetno.